sat i 10 minuta prati jutarnji program televizije Valjevo Plus i siguran sam da su mnogi bili prijatno iznenađeni kada smo, dakle, znamo dokle traje grejna sezona i kada je posle nekih 4-5 dana nakon okončanja grejne sezone, kad su osjetili toplotu u kući, bilo je nešto hladnije, bili su topli radijatori, svi su pomislili, a dobro je toplani, ima dovoljno gasa, možemo da se grejemo do jula. Šalu na stranu, Janko Gagić, direktor javnog preduzeća Toplana Valjevo, sa nama gostima. Dobar dan, Janko, i dobrodošli. Evo, gotova je, završena je grejna sezona, baš što se tiče, dakle, toplih radijatora, Toplanu, oči radnike u Toplanu očekuju neke sada, neki drugi poslovi svakako, ali hajte malo da popričamo i da se osvrnemo unazad na grejnu sezonu 2022-2023. Bili ste ovde i pred početak sezone i, dakle, u sred sezone, evo sada kada je sve završeno što se grejne sezone tiče. Na početku je bilo malo straha, da li će biti dovoljno gasa, znamo šta se dešavalo u Ukrajini i šta se dešava u Rusiji. To je, dakle, bilo jedan od problema, da li ćemo imati dovoljno energenta. Međutim, rekao bih da je to prošlo kako treba, ali najbolje da nam vi kažete više o tome. Evo, grejna sezona je krenula sa tim malim problemima. Imali smo preporuku vlade da se ne greje u oktobru, da se štedi, s obzirom da su spoljne temperature zaista bile visoke i sad vidimo koliko je to bilo opravdano. Tako smo postupili, nažalost, dok pritiska javnosti i nekih dužebrižnika, mi smo morali da se odreknemo dela oktobarskih računa. To je neki iznos skoro oko 20 miliona, ali sad kad je bilo potrebno, mi našim korisnicima smo se odazvali kako treba, nismo gledali na to. Znači, jednostavno, ako su, pratili smo temperature i dok god bi bilo potrebe, mi smo grejali. Znači, negde faktički sa 28. smo mi ugasili kotlove, nismo dalje grejali jer su temperature bile sasvim zadovoljavajuće i uveče u 21 čas bilo je preko 12 stepeni, tako da nisu morali. Inače, i da je bilo potrebe, grejali bi do juče, tako kaže odluka da se može produžiti do 3. maja, ali zaista nije bilo potrebe ovih dana, tako da, eto, priveli smo sezonu u kraju onako kako bi trebalo i, da kažem, dosta uspešno. Kad je energent u pitanju, imali smo dovoljno energenta, ti naši snabdevači su pouzdani. Na početku smo imali uveravanje da su oni potpisali sa Srbijagasom da imaju dovoljno količine gasa, ali moglo je se desiti da se ostane bez toga, a mi u svakom slučaju imali smo rezervnu varijantu da se grejemo na mazut. Inače, cela grejna sezona i vreme nas je, mogu da kažem, zaista poslužilo. Neke prosečne temperature bile su znatno povoljnije nego ranije godina, tako da smo mi, zahvaljujući tome, a i onome što smo radili sa postanicama, sa rešavanjem, sa uštedom i tako dalje, tako da smo sigurno preko 20% to mogu ovako iz glave, a mislim da je taj procenat i više uštedili, čime smo se uklopili u one preporuke vlade koje su bile na početku godine da se šteti energija i bukvalno smo svi dobili neki 20 do 25% da bi trebalo da uštedimo. Mi se uklapamo u to. Samim tim troškovi za energen su bili dosta manji nego što su predviđeni, tako da će biti nadoknađeno to što smo ostali bez računa u oktobru, ali evo sad kažem, toplana kao toplana normalno stalo je da korisnici budu zadovoljni i naši korisnici, javnost, nikad ne bi trebalo da nasedaju na te priče duže brižnika, da se neko stavlja između nas i njih. Ja bar imam takav stav prema tome da korisnik bude zadovoljan. Do toga smo krenuli i dalje. Znači, zatekao sam situaciju da uopšte nismo imali intervencije na sekundaru, sada to radimo. Normalno da bi bili korisnici zadovoljni, jer ako mi njima kažemo obratite se nekom drugom i tako dalje, oni to imaju pravo, ali ako nemaju drugo rešenje, obraćaju se nama.
Vi ste, Valjevska toplana je, da kažem, u tom sistemu, u tom udruženju Toplana Srbije, tako. Pomenuli ste, dakle, taj račun koji vas je, kako ste vi kazali, osakatio za 20 miliona dinara. Kakva je situacija u drugim toplanama bila? Imate tu informaciju? Pa, nije bilo uniformno. Neki su manjivali račun, neki nisu. Imali su problema sa tužbama, kako su prošli. To ne mogu da kažem, imao sam ja krivičnu prijavu zato što nismo grejali, ali hvala Bogu, ona je odbačena i sprečena, jer smo počeli da grejemo i mislim da ove godine možemo baš biti zadovoljni kako je to rađeno. Ja znam da ti neki 3-4-5-6 dana zapravo nije bilo grejanja, ono, kad ste radili po preporuci vlade, ako se dobro sjećam, ali nije tada bilo, bilo je sreće, te bilo su visoke temperature napolju. Bilo je temperatura i preko 22, i onda kad se javi korisnik, kaže vam, pa otvorite prozor, pa će... Ući to po vazduh, jeli? I ono što je... Zaista smo imali u toku godine i dosta ljudi su navikli, ono će topla radijator, bez obzira što je. A mi kažemo, imate li termostat, pogledajte kolika je temperatura unutra, ima potrebe da radijator bude mlak ili topla, ako već imate 21-22 stepena. Mislim da će se te neke navike kod nas teško iskoreniti, a mora ih se iskoreniti. Znači, po završetku grejne sezone mi krećemo sa remontima. Planiramo jedan sastanak sa upravnicima stambenih zajednica, imali smo to i do sada u to plani, sad bi to digao na malo više nivo. U kom smislu da podigne malo više nivo? Pa, taj sastanak ćemo organizovati u gradskoj upravi sa predstavnicima. Ja pripremam, znači, sve te reklamacije koje su imali, tako i probleme koje su imali svaki upravnik stambene zajednice, dobit će za svoj ulaz ili za svoju zgradu, ako je upravnik cele zgrade, probleme koje ima i koji se moraju letos rešavati. Da dočekamo grejnu sezonu sledeću, brzo će to... Doći, da, da. Brzo će to doći, da nemamo opet problema sa vertikalama, ne znam, sa ovim. Mi ćemo sa naše strane učiniti sve što možemo da uradimo, ali, znači, moramo imati potpuno saradnju sa njima. To je to. Stalno je bilo nedoumica i čini mi se još uvek one postoje, šta je zapravo obaveza, da tako kažemo, i dužnost zaposlenih u vašem javnom preduzeću Toplana Valjevo kada se tiče održavanja mreže. Ja, koliko je meni poznato, ne samo vi, dakle, i ljudi koji su vodili Toplanu i prethodnih godina unazad, uvek su izlazili, dakle, u susret sugrađanima koji su imali probleme i otklanjali određene kvarove koji zapravo i nisu bili njihova obaveza. Pa što se tiče toplane po odluci, znači obaveza je do podstanice, odnosno zaključno sa podstanicom, a dalje se računa sekundarna linija i to nije obaveza toplane. Ja sam zatekao jednu situaciju gde je radni sat bio 300 dinara, gde se zaista, znači, 3-4 radnika ako se upuste u rešavanje sekundara, mi bi zaista radili s minusom i tako dalje. Taj cenovnik je zaživeo, to je sad, nisu opet cene neke, recimo, ako je 800 dinara, sat naše, znamo kolike su u bilo kojim delom. Nadnice. Koliko su veće i tako dalje. Mi izlazimo susret i rešavamo, ali sad bi opet krenuo, znači, i na upravnicima i na samim stanarima da se iskoristi leto, jer kad počne grejna sezona, onda ne možemo da praznimo sistem, da ne bi ugrozili ostale, znači većinu stvari moramo rešiti letos. I opet bi, ja sam prošle godine bio planirao da krenemo na naplatu po potrošnji, da ne bude više po kvadratu, a međutim... Kako ćete to da izvedete, recimo, u Slobodiocima Valjevu, Kolubari 2? Kako to izvesti? Pa, izvodi se onako kako se može, postoji nekoliko načina, ako nemaju kalorimetre, a oni nemaju svaki za svoj stan, onda se obračuna potrošnja za ceo ulaz, pa se uproseči po kvadratu i to je nama po potrošnji. Kao, dakle, maltene kao potrošnja vode? Jest. Onda ostaje njima da vode račun svi. A da bi vodili račun, prvo se moraju instalacije rešiti i u ovom slučaju kogod može finansijski i tako dalje, trebalo bi da te ventile sa termoglavama letos promeni,
jer nema potrebe da ako u dnevnom boravku tamo da bit će, ako je 22 stepena, nema potrebe da bude 22 ili 23, 26 stepena, uspavaće sobi. Ali, ja kažem, naši korisci su navikli na temperature 25, 6 pa i više stepeni i ako dođu na 22, 21, oni se žale. Ekipe naše izlaze na teren i mogu da kažem da od preko 100 izlazaka skoro nigde, možda na jednom, nije bilo ispod 19 stepeni. Odluka kaže od 19, 20 plus minus 1. Dakle, ja mogu da neću da privatizam, ali mogu da neko svoje iskustvo. Živio sam u naselju Slobodici Valjeva, da je Kolubari 2 i tamo se, dakle, plaćalo grejanje. Paušal se plaćao 12 meseci, svakog meseca se plaćalo, ne bi to neko iznos, nije to bilo ni malo jeftino. Sada živim u stanu gde plaćam po potrošnji i višestru, koje je zaista povoljnije. To je, dakle, moje iskustvo, ali sam siguran, pričao sam sa ljudima, kažem, mnogo je lakše i mnogo je ležernije kada prođe grejna sezona, znate da ste rasterećeni tog troška do naredne grejne sezone. Sad, verujem da ljudi koji, recimo, ja sam pomenuo Kolubaru 2, zato što je najmnogo ljudi je nas i tamo se plaća se paušal, a ne po potrošnji, prosto tako je to ustrojeno od kada je ovo naselje napravljeno, to znaju i ljudi koji tamo žive. Ne znam šta taj narod zapravo, ako mogu tako da kažem, bez da mi bilo ko zameri, sprečava da upravo uđu u taj posao koji vi sad pominjate, da se plaća po potrošnji. Prizlada je to neko prvo ulaganje od termoglava pa sve ostalo najveći problem. Pa ne samo termoglave, to je ono što je možda najjeftinije. Najjeftinije, svakako, zato sam to i pomenuo. Treba promeniti stolariju, pa kasnije ići na izolaciju, na energetsku efikasnost zgrade i tako dalje. Vi živite u novoj zgradi koja je, narodski rečeno, ušuškana. I onda svakako da je potrošnja manja. Jeste to put i dugotrajniji i tako dalje. I mukotrpan za one koji nemaju u džepu i mislim, to jeste, ali kažem, bar da se krene sa ventilima, mi ćemo se učiniti, imamo jednu, nabavit ćemo još nekoliko uređaja, da narodski kažem, za ispiranje linija, jer ima dosta začepljenih vertikala i u sezoni, kad se mi nađemo u prilici, mi bukvalno je teško rešavati, morate da isključite zbog jednog ili dva stana, ceo ulaz, onda imate problematiku. Da li bi možda moglo da se nađe, evo sad razmišljam o tome, da se nađe nekog prostora, neka pozicija kada je ovaj konkurs i koji je grad svake godine, sa kojima grad izlazi o energetskoj efikasnosti. Da li ste uopšte pričali sa ljudima koji vode ovu našu varoš na Kolubari, da i možda i taj deo, taj segment priče mogu da dođe u obzir? Znamo da stambene zajednice mogu određeni ulazi, dakle mogu da urade nešto po toj energetskoj efikasnosti, ali Kolubara 2 je, recimo, stalno pričamo o tome, ogromno naselje. Pa, jako ko znam, nije bilo dovoljno zainteresovanosti, tako dalje. I ja ću opet spomenuti upravnike stambene zajednice. Na njima je da omoguće i stanarima i samoj toplani i sebi da se nema problema. Znači, konkurs, ja koliko znam, treba da ide opet, pa javljati se, mada je teško, kažem, ako imate 50-60 stanara, teško je to sve uklopiti, neko hoće, neko neće, neko gleda činjenicu, mislim, ne samo što neće, verovatno ljudi ne mogu, ali bar da krenemo od onih osnovnih stvari i da se ponašamo za vreme grejne sezone onako kako treba. Normalno da treba loftirati prostoriju, ali loftiranje je 3-4 minuta, nije loftiranje ceo dan otvoren i baš me briga koliko je potrošeno. Jasno. Kolubara 2 je napravljena tamo negdje krajem 70. i 80. godina prošlog veka. Svi smo svedoci da maltene svakog dana se useljava jedna nova zgrada u Valjevu. Preterao sam, naravno, ali to sam namjerno učinio. I tu je zaista puno, pretpostavljam da vas i proširuje u tom smislu mreža. Dakle, ne mislim mreža u obimu, ali svakako u gradu, dakle, već mreža prosto. Imali tu, dakle, imali u novoj gradnji problema sa grejanje. Da ne pričamo samo onome što je... U novoj gradnji ima problema dok ne zaživi. Da kažem kao prvih nekoliko meseci. Dok sve to ne podesim, jer investitor odradi kako odradi, izvođači odrade svoje, da su kalorimetri podešeni, da su svi ispravni, to bude
nekoliko meseci dok ne zaživi grejanje i uglavnom taj koeficijent, korektivni faktor koji ide na zajedničku potrošnju u novim zgradama, posebno ovih investitora koji rade sad ispod 1,1. U zgradama, čim je veći, znači preko 1,2, onda ima neki problem da se šta je. Posebno imamo problem tamo gde se merenje poput trošnje vrši preko brunate. Mnogi korisnici imaju potrošnje nula i onda ta zajednička potrošnja ide na one koje. Da li je ta nula stvarno nula ili nije nula, to sad ostaje problematika koju treba ispitati. Dobro. Da li se ove godine razmišlja o proširenju mreže? Evo, ministarstvo za... Prošle godine ste došli, krenuli ste prema Belegu, ako tako mogu da kažem, a tako došli do distribucije, preko puta distribucija pa, država dobro, za sebe, od njih ne interesuje. To je ovaj novi projekat, ovaj kontenerska gasna kotlarnica i priključena je tu ovaj osnovna škola i obdanište. Ostaje, ta nabavka je završena, treba se počnu radovi, brzo će to biti, pošto je vrelovod prošao, ostaju unutrašnji radovi u kotlarnicama da se priključe na vrelovodi, da se sve to stavi na skladu, da bi moglo da se prati isto plane, znači i ove tri zgrade, internacionalni studio, pošta i ove dve zgrade u... Stambene zgrade, tako. Stambene zgrade u Sobarskoj. Znači, prošao je vrelovod, nema neke veće investicije, ušao je bukvalno u svaku kotlarnicu, e sad ostaje da se to poveže. I mi ćemo voditi račun, nećemo gasiti stare izvore, što kaže, nikad ne znamo u kom smeru šta će se otići desi, i to je to. Ministarstvo za zaštitu životne sredine izdvojilo je sredstva da se priključi kasarna. Ta investicija ide preko grada, mi ćemo odraditi projektni zadatak. A ovaj, sledeća investicija gde su obezbeđena sredstva od grada, odnosno gradske uprave, to je za srednju školu u naselju. Da će isto biti priključena srednja škola, obdanište i neke od tih institucija. Dobro, evo, dali ste mi dobro šlagvord. Znači, kada je novo naselje u pitanju, da li će tada, dakle, kada se priključi škola i, dakle, objekti koji su planirani, tu su i ovi stanovi za socijalni izgradnju, socijalni stanovi, ako tako mogu da kažem, jesu oni pa u ja, toj priči? Pa ja, koliko znam, oni imaju neke, jedna zgrada nema, ostale imaju neke sisteme koji su odrađeni, ali ono, nažalost, što je, opet mora da potenciram i nove zgrade koje se rade sad nisu predviđene na to planu, nego idu na električnu energiju. Kako je novo naselje situacija, dakle, sa individualnim stabilnim objektima, kuda bude prošla, što kaže, kuda budu prošle cevi? Ima li tu zainteresovanih? A što se tiče individualnih... I da li postoji mogućnost ta... Objekata, mogućnost uvijek postoji, ali ja ne znam, to ranije nekako je potencirano. I s jedne i s druge strane dođe da je taj trošak priključenja, ne mislimo sad tu da će platiti po kvadratu ili tako dalje, znači da dođu sebi, da stavi postavnice i tako dalje, zaista velik, tako da nema neke ekonomske opravdanosti i ono što sam zatekao i što vidim, i to nešto malo individualnih kuća koje ima, oni imaju dosta veće račune nego što je to po zgradama. Tako da, mislim da će njima rešenje biti, nije to popularno da kažem kao da je to pa ne dolaze gasa da to reši. Da, gasovod. Dobro, to je, neću da kažem da je u dugom štapu, ali proći još vode Kolubarom do gas ne bude došao do toplane. Pa neke moje informacije su ovaj drugačije. Juče sam išao za Beograd, baš kroz ovu smo prolazili i s jedne i s druge strane puta su cevi se postavljaju, to se što kaže dok se okom vidi cevi su već tu. Mislim da bi on gas trebalo dođe da bi zerbe sigurno, a... Mislite da će se dodesti ovoj godini? Pa sva ona moja saznanja koja govore u tome da će biti. Dobro, hajte da neka, što se kaže, iz vaših usta u Božje uši. Božje uši. Najavili ste i to je takođe obavljeno, ako tako mogu da kažem, tu još jednu, kažem, mini službu u okviru toplane, to su odžačari, dimničari. Dimničarske usluge. Jeste, mi smo po nove godini počeli sa radom. Imali smo
nije to neki veliki broj intervencija, ali ta služba treba svoj maksimum da za van grejne sezone, jer u grejnoj sezoni je samo ono što je hitno i tako dalje. Kao prvi korak obratili smo se, znači, školama i obiđene su škole, napravljen je spisak i zakazane su datum i termini kada će to srčiti. Posle toga prelazimo na one ustanove u gradu i na individualna domaćinstva. Jeste li skupi? Pa zavisi kako se gleda. Ba tako. Ako je usluga dobra, nije skupa. Jer svedoci smo kako se to radi, dođe dimničar ili odžačar, kako god da ga nazovemo, prođe četkom, zapali odžak, posljedice mogu biti katastrofalne. Mi imamo uređaje, imamo kamere koje će tačno pokazati da li je dimnjak i dalje za upotrebu ili nije. Tamo gde god se uradi dobit će potvrdu da je to urađeno, da može koristiti, odnosno dobit će potvrdu da ne može da koristi. To je ono što mi možemo da uradimo. Pa to mi u tom delu nije. Pa neke 2500, da kažem, dimnjak manje visine ili prosečne što se tiče individualnih domaćinstava sa možda sa sve uređajem, tako da ne vidim da je to skupo, a dobijamo na sigurnosti. Od 1. maja je poskupela struja, poskupio je gaz za domaćinstva, koliko to, da tako kažemo, krši toplanu i koliko su tu vama povećani troškovi što se tiče nabavke i koliko zapravo nova poskupljenja i eventualno najavljena poskupljenjima će svakako uticati i na džep korisnika usluga javnog preduzeća toplana Valjevo. Što se tiče ovog prvog poskupljenja, mi nećemo reagovati iz prostog razloga što ako je 10% mi nabavljamo komprimovani prirodni gaz, gde nam skoro sa 50% učestvuju troškovi komprimovanja i transport, tako da će to za nas iznositi neki 5-6%. Mislim, par forfe ovako izračunato. Ali iskreno se nadam, bez obzira, znam da je najavljeno poskupljenje za septembar, da ćemo nekako doći do toga gasa, pa onda ćemo biti i 40% jeftiniji u nabavci, tako da onda bi mogli pričati u onom drugom smeru. O pojeftinjenju. Hajde da vidimo da se to čudo desi. Koliko imate korisnika? Pa oko 5000. Oko 5000 korisnika. Jesu svi uredni platiše? Pa ta naplata uvek je problematična da su uredne platiše. Ovo što plaća, to plaća. I to je to. U kom procentu ne plaća? Ajde, neću da pitam u kom procentu plaća. A evo, ja sam zatikao neke grafikone da je naplata 108%, pa sam se pitao, rekao, ljudi, šta to radite, mi računate, sabirate žabe i babe i tako dalje. Negde oko 88-90% je otprilike to u ovoj grejnoj sezoni i kažem, svi oni koji su redovno plaćali, uglavnom je to i dalje nastavak, ali imamo dosta korisnika gde se oni greju, a Boga mi ne plaćaju po 10 godina. Zalazeći u neke stvari, mi smo nekih 150 takvih korisnika pronašli, dobili su opomene i, nažalost, evo, po završetku grejne sezone krenut ćemo u isključenja. Ovom prilikom bih rekao da svi se mogu obratiti za reprogram sa uslovnim otpisom kamate ako plaćaju na rate, odnosno sa otpisom kamate ako plate račun odjedno. Trebalo bi to iskoristiti i zbog njih, a i zbog toplane. Jer sve ono što se naplati od ranije, to je veliki plus, tako da dočekamo sledeću grejnu sezonu spremni, znači da imamo sredstava za remonte i ostalo. Mi imamo još 3 rate tog programa KF V4. Jednu ćemo regulisati sad u maju, onako da stiže u junu, nju moramo malo produžiti. Ali, znači, samim tim, to je neka rata otprilike oko 17 miliona. Znači, nisu to mala sredstva, ali mislim da ćemo uspeti i što se tiče gasa, redovno plaćamo, nismo uspeli sve da plaćamo u avansu, ali
poštujemo valutu i ostaje nam taj kredit koji smo digli od poštanske štedionice da bi imali za avansno plaćanje. Pa mislim da ćemo uspeti to sve do sledeće sezone nekako da skockamo, da bi dočekali spremni i to je to. Gospodine Gagiću, hvala vam puno na učešću u jutarnjem programu. Ja više pitanja za vas nemam i želim vam, dakle, želim pre svega našim sugrađanima da se dobro greju, pa i ako bude nešto lošija zima nego što je bila ovako iza nas. Hvala vam. Idemo na reklame.